pravilnik o postupku izvršenja i četiri pravilnika koji se odnose na izvršavanje programskih prava, zatim pravilnik o sprovođenju nadzora i pravilnik o obavezama kampanje. Znači, sad bih dala reč koleginici Violeti. Elektronskim medijima je propisana obaveza regulatora da sadrži od prijave na javni konkurs koji predstavlja sastavni deo. Naravno, ja sad ne znam tačno kakva je situacija u Subotici, ali ima još preostalih medija u državnom i javnom vlasništvu. Agencija za privatizaciju je krenula u te procese i oni se takođe moraju završiti do juna meseca, tako da ćemo od septembra imati jednu drugačiju medijsku sliku. Ja se nadam da ona neće biti urušena, da pluralizam medija neće biti urušen i da će veći deo ovih medija uspeti da se transformiše iz javnog u privatno vlasništvo i da nastavi da živi, kao što je i zahvaljujući pred svega javnom preduzeću Emisiona tehnika stvoreni su uslovi da u procesu digitalizacije opstanu i lokalni mediji, na što nama iz REM-a bilo posebno stalo upravo iz ugla medijskog pluralizma. Znači, neće biti samo nacionalni emiteri po alotmentima raspoređeno, bit će naravno svi sa nacionalnim pokrivanjem, bit će regionalni, ali bit će prostori za lokalni.